Vladimir Miklić, doktor sa Instituta za ratarsku biologiju, dobro mi došao. Bolje našao. Kako krenuti ovo? Ja iz Bečeja kad sam došao, kombajni su radili. Iz Sombora, kaže mi, sledeći sagovornik, kaže i tamo kombajni rade. Međutim, na ulasku u Novi Sad kiša. Prekinula radove. Koliko ovo utiče sad na žetvu suncokreta? Pa, na sve utiče, ali posebno pričamo o žetvu suncokreta. Utiče prvo na žetvu, znači, nažalost, ne možemo nikako da privedemo kraju. Ispalo je da je ovo jedna solidna godina do kraja. Prinosi u prvom delu vegetacije bili su dobri. A sad se to oteže, naravno, znači, pored toga što se gubi vreme, ali još je veći problem što se prinos smanjuje. Koliko se smanjuje, doktore Mikliću, sad? Ovako, kada iz vaših iskustva nekog... Mi smo otprilike u prvoj polovini žetve do nekih 50% obranog suncokreta u cijeloj Srbiji, možemo reći, imali prinos možda i blizu 3 tone na nivou, znači po hektaru. Po hektaru, ali kod da nije. Po hektaru, bilo bi da jako lepo da je po jutru, ali što je dobro, jer ova godina, mislim, stvarno nije idealna za suncokret, nije ni blizu povoljna kao što je prošla. I to je neočekivano dobro. Međutim, sada su prinosi nešto manji, jer naravno imali smo, došlo do malo ipak onog razvoja bolesti kojeg smo se plašali. Srećom, opet ne u toj meri i ipak dosta kasno, tako da nije toliko uticao na prinos. I naravno, kao i uvek, tu su ptice, tu je osipanje, zavisi kako gde, negde i poleganje. Hibridi su ove godine neuobičajene i visine i konstitucije, tako da je zaista neobičajeno. Imalo je i zelenih i zrelih biljaka, pa je došlo do šarenila nekog. Nije moglo ni da se ulazi kombajn. I to, naravno, ometa upravo tako. Neujednačenost, znači, mi imamo, znači, situaciju da dole, recimo, u centralnim delovima, oko Požarevca, da kažemo tako, suncokreta ima zelenog, znači, iako nije sejan tako kasno, znači, ali jednostavno, toliko je bilo padavina, očigledno nedovoljna i temperatura, i on nije jednostavno završio. Kad podvučemo crtu, doktore, šta ćemo imati? Imaćemo solidnu godinu, to je sada već sigurno, je obrana negde oko 80%, možda, recimo, uključujući sad i ovih zadnja 2-3 lepa dana, i ostalo je to što je ostalo. Uglavnom Južni Banat, centralni Banat, Južni Banat najviše obran, centralni nešto manje, severni znatno manje. Severni deo Bačke je skinuto. Severni deo Bačke nešto jeste, ali ima, što, ima još koje nije brano. Tako da, ipak, obzirom da je veći deo skinut i obzirom da znamo sad već dosta informacija sa terena, ne možemo reći još prosječni prinos, ipak i ovi 20% mogu da utiču, ali bit će to dobar prinos. Je li ima zadovoljstva kod vas ono što smo mogli da vidimo? Ima. Šta je što biste istakli? Ima. Pa pre svega možda Oskara ove godine. Oskar, znači, Fantazija. Fantaziju sigurno, znači, ali možda se Oskar nekako najviše pokazao. I ono što nas jako raduje, Sumo 1 PR, taj hibrid novi o kome smo govorili ove godine više puta, koji smo upravo, ako se ne varamo, u ovom studiju i lansirali negde proletos, ili krajem zime, ili zimus, tako nešto. On se jako dobro pokazao. Dobili smo jako dobre rezultate od, znači, kolega, od naših partnera, ne samo po pitanju prinosa, nego i sama tehnologija pokazala svoje prednosti, jer se dosta lako i efikasno rešio problem korova, a kojih ove godine bilo, i mislim, bilo je stalno kiše, stalno su nicali, ali bilo je zaista povoljno za uopšte razvoj i za nicanje svako jakog semenja, što kaže po njivi. To, sigurno, kažem, Fantazija uz njih, pokazao se dobar imiper, bilo je, znači, sigurno su se dobro pokazali uglavnom hibridi koji su otporni na plamenjaču, takvih je srećom većina u našoj paleti. Ubila se. Plamenjača se, da, tako je, vrlo povoljni uslovi u početnoj fazi vegetacije, tako da se ona razbila, ali srećom većina naših hibrida je otporna, a i ovo što nije, za godinu ili dve bit će uneta otpornost, tako da će to sve biti, bar taj problem neće više biti. I ove godine nije bio veliki, jer, kažem, veći deo hibrida je otporan. Ne mogu da vas ne pitam oko volovoda. Imao sam prilike dosta i po Banatu i po Bačkoj svuda. Da li opet ljudi ne vode računa o izboru hibrida? I o mestu gde treba? Znači, ako kažete, ovaj nije otporan na volovod, nemojte ga sejati, oni ga i dalje seju. Ja se slažem sa tim. Sada je toliko, barem u našoj paleti... Ja sam gledao dosta njiva, znači, gde sam video volovod. U našoj novosadskoj paleti gotovo sve je danas otporan na volovod. Tako da, zaista, znači... Ne, no, gledao sam parcele, zato vas to i pitam. Nije pitao da li su vaše. Ali ga ima, znači, nažalost, još uvijek, zato što, znači, kako to kažem, čudan je volovod parazit. On se dosta iznenada pojavi. On se srećem ne širi brzo. On se nije tako brzo raširio kao što se bojali mi pre nekih 20 godina. Ali se čudan je. On se pojavi iznenada. Vi jednostavno ne znate da ste ga imali. Onda se iznenade proizvođači gde sad tu od komšija, kako je došlo, šta ja znam.
A onda opet imate čak i situaciju da ga par godina imate. Mi recimo imamo naše partnere na kojima radimo testiranje materijala gde nam treba volovod, znači da bi uradili dobar test. Imate par godina volovoda i onda iznenada jedne godine uopšte nemate volovoda. Mislim, veoma neobična pojava. Tamo, to jer je, treba voditi računa. Naravno, svak. Kako da ne. Znači, dva su načina da se ovaj problem reši. Volovod je izuzetno... Volovod je problem broj jedan suncokreta u svijetu danas. Pre svega u Crnomorskom basenu, znači tu oko Crnog mora, suvlji tereni sa nešto lakšim zemlještima. Relativno lako se rešava putem gajanja ovih otpornih hiljada, barem kod nas, tamo gde ima novih rasa, to je već znatno teže, gde se ubrzano javljaju nove rase. I druga tehnologija je, naravno, clear field tehnologija, gde se tretmanom sa pulsarom 40 kontroliše u dovoljnoj meri volovo da ne pravi ekonomska šteta. Za kraj mi recite, kakva je semenska proizvodnja? Dobra, zato što smo je, da kažem, razmjestili na kao i uvek što radimo, znači i po centralnim delovima Srbije i po Vojvodini. Sa dosta dobrom izolacijom. Bili smo dosta, da kažem, u strahu šta će da bude. Za sada ono što dolazi je dobro, prinosi su solidni, nije sigurno godina kao prošla, nije tako povoljna, ni kad je prinos, ni kad je u pitanju kvalitet, ali ono što smo dosta dobro, ali to je preko pola, govori da ćemo sami imati dovoljno ovih svih naših hibrida i dva nova, evo da ih najavim, volim ovaj studij da u njemu najavljujem nove hibride, to će biti Sumo 2 OR, dakle, novi Sumo hibrid, otporan na volovod, pošto smo ga već obrali seme nam u magazinu, mogu da kažem da ćemo ga imati. I drugi je jedan najnoviji hibrid, Konstantin, još jedan hibrid otporan na volovod, koji će se, eto... O njima ćemo pričati u narednom emisiji. Kako da ne. Puno vam hvala što ste bili gosti. Hvala vama.